Pozdrav ljudi, krenuli smo na jednu letnju avanturu u Hrvatsku na ostrvo Korčula. Plaže, skrivene uvale, dobra atmosfera sa društvom, ukusi koji se pamte, šetnja kroz stari grad. Sve na jednom putovanju. Ako volite ovakve avanture, more, zanimljivo društvo, dobru hranu, ostanite do kraja jer to je sve što vas očekuje u današnjem vlogu. I evo nas u Splitu po prvi put, generalno u Hrvatskoj, a kamoli u Splitu na Rivijeri. Jutro smo stigle rano iz Beograda pre 8. I cijelo prepodne smo u Splitu, vidjeli ste da smo bile na doručku, šetale starim gradom, sve onako tipično turistički obišle. Bićemo tu još malo. Tako da prvi utisci su fenomenalni, baš smo se raspametile i oduševile. Magdalena je bila par puta, ja i Marija smo pravi turisti prvi put. Tako da sve ću da vam snimim šta budemo obilazile, da vam prenesem moje utiske što lepše i eto samo da se javim gde smo i šta radimo. Dobro veče, mi smo stigli u Stari grad. Stigli smo na Korčulu oko 5 i dok smo se sredili i odmorili i evo nas u šetnji po Starom gradu, sad ćemo da sednemo da večeramo, sve po redu, tu su Magdalena, Marija, Miki i ja. Šminka, frizura može, lični stilista i PR. I seli smo na večeru pored katedrale San Marco u centru Starog grada i restoran se zove San Marco Steak and Pizza. Snimit ću vam šta jedemo, atmosferu, kako izgleda eksterijer i interijer restorana. Živeli. Ovako, Miki. Ajde još jednom. Ajde još jednom za YouTube. Živeli. Dobro jutro zvanično i od nas. Evo nas na nedeljnom branču. Seli smo u One and Only restoran Pepper and Choco gde naša ekipa radi i po preporuci kuće probat ćemo nešto, mislim svašta ne nešto. Magdalena nam je tu, cela njena ekipa i čisto da vam se javim, da vas uvedem u današnji dan, ovo nam je treći dan. Vrlo malo. A vidi Miki. Obožava mi. Može. Na kakvu smo plažu Marija i ja došle? Soline se zove plaža, jedno 10 minuta od našeg smeštaja. Snimila sam vam boju. 3 sata je, a imam osjećaj kao da nekih 6-7. Ušuškana je ispred ovih vila i retko ko zna, 3 ljudi ima na plaži, samo ljudi koji žive ovdje imaju vikendice i vile. Da, Marija mi sad kaže, nije privatno da se plaća ulaz na plažu, nego uglavnom se kupaju ljudi koji ovdje imaju vikendice i vile, čije su kuće ovdje, koji dolaze na odmor. Nije gradska plaža da svi znaju da svi dolaze, nego smo mi šetali slučajno između vila u dvorištu ispod stepenica došle. Spremni, sređeni za Met Galu. Idemo da slavimo Majgin rođendan, sad ću sve dan snimiti. I došli smo večeras da proslavimo Magdalenin rođendan u Lumbardu, to je grad pored Korčule jedno 10 minuta. Restoran se zove Lučica, vidite da je jedini na obali mora, zavučen, odvojen od svega, baš onako lepo, intimno, romantično, jako malo mesta. Snimit ću vam šta ćemo da radimo, šta smo lepo uzeli da jedemo i kako smo proslavili Magdalenin 26. rođendan. I eto samo da nam najavim kako veče počinje. Ajde, živeli, I evo nas na ostrvu Badija. Marija i ja smo jutros došle taksi brodićem. Snimila sam vam kako smo došle u centru grada, u luci smo uzele brod i za manje od 10 minuta smo stigle. Snimila sam vam da vidite baš onako divlje ostrvo, kamenite plaže, vidjeli ste da imaju 2 jelena divlja ovdje na ostrvu, toliko ima stranaca, uglavnom su turisti, toliko ima turista, uglavnom su stranci, svi su većinom stranci. Na svakih pola sata ide brod, tako da ćemo malo ovdje da se slikamo, da se kupamo, da uživamo, prirodan je hlad iza mene,
baš da odmorimo. To je jako poznato ostrvo, svi koji su na Korčuli dođu na ostrvo Badije. To je jedno malo ostrvo, prodavnica, plaži i to je to. Da vidite kako izgleda put do najljepših plaža na Korčuli. Nije život Instagram. Bukvalno kao u selu. Kao u selu. Da, ni vidite put. Gore iznad je magistrala, onda ovim uskim uličicama, kozim stazama idete do mora. Divlja plaža na kojoj smo samo mi. Da vidite vi ovu divotu. Samo da vam snimim vodu. Samo vodu da vam snimim. Sami smo na plaži. Evo, ovim šumarcima smo došli. Nakon kupanja samo da vam pokažem kakva je plaža. Ja i Marija smo same, jedine na plaži. Ovdje su neki čamčići i neka vikendica, kuća ovdje, koju nema niko. Boja vode. Uvalica, retko ko zna za ovu plažu. Magdalena koja živi ovdje 2 godine nas je dovezla, vidjeli ste put. Same smo na plaži. Definitivno šta smo zaključili, to jest i Magdalena nam je rekla, bez auta ili nekog drugog prevoznog sredstva kao što je skuter ili bicikla, svi voze bicikle, stranci uglavnom ujutru voze bicikle kao vid i rekreacije i turizma kako bi što više obišli. Morate da imate neko prevozno sredstvo, obavezno ako ne dođete kolima ponesite dozvolu, iznajmite auto ili skuter. Mi smo gledali bicikle da iznajmimo i renta bike, jedan dan da se iznajmi bicikl je 40 evra, što je stvarno mnogo skupo, raspitivali smo se svud, ali bez auta teško da ćete moći sve plaže da obiđete sami. Gradsku plažu ću vam snimiti i vidjet ćete. Soline, vidjeli ste na Soline da smo bili 10 minuta od kuće, opet je to da kažem u gradu blizu stana, ali ovakvo neke plaže morate kolima ili skuterom da dođete šta god. Došli smo na ovu kamenu plažu ovdje kolima od centra grada, trebalo nam jedno pola sata. Ovo je skroz u belom kamenu, jako su kamenite plaže. Nama je Magdalena rekla, pa vi znate gdje ste došli, ovdje nema peščanih plaža, ovdje su sve kamene plaže. Šljuna, sitan, krupan kamen, ali uglavnom su sve kamene. Kao što vidite i ova je sva u kamenu, a prilaz do ove plaže je ovakvo nizbrdo, sve u šljunku i kamenu. Ja sam išla do tržnog centra. Nije klasičan tržni centar, ima i Jisk, 2 radnje kao Pepko, CNC, supermarket i Bipu. Bipa je kao u Srbiji DM ili Lili, mada ima mnogo više stvari od kozmetike i šminke jer je Evropska unija koje mi u Srbiji nemamo. Ja sam neke sitnice iskupovala, išla sam planski za nešto, a Marija je otišla do Starog grada da slika, da fotografiše, ponela aparat jer danas nećemo na plažu, nije neko vreme, a ja i šopingovala. I sad ćemo se naći negdje u Starom gradu, pojedemo sladoled, malo da prošetamo, da se javim ljudima u Pepper & Choco jer nam cijelo društvo tamo radi. I eto, to je neki plan za danas. Mi da smo znale da ćemo biti ovako snimane, slikane, ceo dan u Starom gradu, mi bi se full spremili. Moriška je tradicionalni mačevni ples sa Korčule koji datira još iz 17. veka. To je u stvari pozorišna predstava i igra koja prikazuje dvoboj sa mačevima i izvodi se kao ples. Prvo smo pevali sa uličnim, da kažem, sviračima, 2 muškarca muzičara na ulasku u Stari grad, pa smo onda srele kao folklorno društvo. Da, kao što je kod nas. Moreške igre i obučeni u narodnu nošnju, tradicionalno, svi su meštani iz Korčule, slikali su se i večeras neki drugi imaju nastup i to je bilo jako interesantno, puno turista, svi su slikali i gledali. Snimala sam i ja, ali spontano smo pošle do grada, da slikamo, da kupujemo nešto i kakav dan. Bile smo kod Magdalene na večeri, jele.
sredile se, skockale se i sad odnosno malo da šetamo po starom gradu. Na ovoj strani šetališta, a na ovoj strani starog grada su najskuplji, najluksuzniji restorani sa najboljom hranom i LD restoran je ocenjen Michelinovom zvezdicom i to je jedini restoran na Korčuli koji ima zvezdicu. Samo stranci ovde sede, ovde našeg čoveka nećete sresti i to pogotovo stranci koji dođu kruzerom na putovanje. A sad ćete da vidite na koju skrivenu plažu ja idem, koja je blizu ovog rezorta. Ovde stazicom, šumicom se prođe skroz tamo i onda se kupate na jednoj steni. 2-3 puta smo ovde bili, to je skriveno mesto. Ja ću sada iskuliram ovdje sama sa sobom, zato što nema još ni 9. Da se okupam, da se osunčam poslednji put, mada od sunca nema ništa, zato što je sunce iza mene. Ali ovdje je prelepo da dođete ako hoćete zalazak sunca da gledate, jer ovdje tačno preko puta mene zalazi sunce i bude prelepi zalazak golden hour. Jako je ovdje lepo, okupat ću se poslednji put jer predveče već idemo. I evo nas, dek drugde nego Pepper and Choco. Večeras nam je poslednje veče, poslednja šetnja starim gradom, poslednja večera ovde. Čisto da vam se javim, nisam danas ništa snimala, pa čisto eto polako da privodim kraj ovom vlogu. Večera ćemo, još malo ću vam snimiti stari grad i to bi bilo. A snimit ću vam posle šta smo uzele da jedemo i poslednje kadrove iz starog grada na Korčuli. I evo